Između ostalog, naš gost Leo Messi danas na terenu. Počastvovan sam, momčino, što si ovde. Do 8 radim. Do 8. Radimo do 8, pazi šta sam vam rekao, je. E, zvoni telefon, odvidite za koje. Prvi tim, dobar dan. Gde si, Beliću? Može, Burazeru, Vuk ovde, vidimo se u 6. Ćao te, brat. Če, evo ga Volt, Burazer. Gde si, Burazeru? Samo dadni, brate, samo dadni, odmah ću da jedem. Pa kako bre to, Burazeru? Pa piše 3 minuta, pa nije tačno, pa nije tačno. Ajmo da jedem. Burpi, šta je bilo, a? Živeo Volt, brate, toliko dobra stvar. Inače, da ne mislite da sam postao Amerikanac, nosim ove slušalice danas zato što su mi poluriknule ove moje AirPods, već su dotrajale malo, a slušam strava podcast, neću da vam kažem koji, da mi ne skidate fore. Ali inače, svaki dan pokušavam da barem čuku vremena slušam neke pametne ljude kako govore o nekim pametnim stvarima koje me zanimaju, jer mislim da je to za zdravlje mozga jako dobro. Dodaš još pola čuke čitanja i već si pametan na mesečnom, tromesečnom i godišnjem nivou. Došao je taj famozni termin od 4, to ti je jedini termin posle 7 ujutru koji, ako ideš na šljaku, možeš da pohađaš u ovom trenutku, sva sreća, do sutra, pošto od sutra možemo do osmice. Posle osmice udara jako, do sad je udarala korona jako, posle petice. Moj brat Martin, on radio je malo stegovima i sad vidiš steznice, znači ide na odbojku, da može onaj upijač da odradi kako treba. Burpi, šta je druže? Lupaj, dange, Makedonac naš, dobri, i jaka ekipica, svi zbijeni od 4, naravno, zato što moraju da budu zbijeni od 4, zato što posle 5 udara korona nam najjače i to kosi, brate, više ni ne znaš gde se nalaziš, nego, ljudi, idemo kod mene u kanc. Čudacio, šta muljaš? Nešto muljaš, sigurno, brate. Gde ste, ljudi? Zavukao sam se malo u kancić da pobegnem od ove gužve koja se događa tamo u prvom timu. Čoveče, da su one sve njih nabili od 4 popodne od 7 ujutru, to nije realno. Ali od danas ćemo moći da radimo od 8, to je nova promjena režima. I što bi neki rekli, eto, ide na bolje, međutim, možda i ne ide, možda ide, sve zavisi, ali ono što je sigurno, treba ostati optimista i treba iz trenutne situacije izvući svoj maksimum. Ono što sam celog života imao problem, jeste što sam se nervirao oko stvari na koje ne mogu da utičem. I to me dosta nerviralo i to mi je dosta vremena oduzimalo, dosta energije, sam po sebi nekako postaneš nervozan. Ono što mi je dosta pomoglo u zadnje vreme jeste to što se bavim stvarima na koje mogu da utičem. Dakle, sad su dozvolili da se radi do 5, radit ćemo do 5. Sad su dozvolili do 8, super, idemo do 8, ali se uopšte ne nadamo, nemamo nikakve očekivanja da će stvari ostati takve, nego jednostavno u ovom smo trenutku.
I kad je već stvar trenutka, to sam već pričao u jednom od prethodnih klipova, za mene je život skup trenutaka i svaki trenutak za sebe može da bude srećan. Sad u ovom trenutku mogu da se setim neke nepravde koju sam doživeo, neke loše situacije, nekog neuspeha, neke neprijatnosti. Odmah bih se osetio loše, odmah bih mi želudac onako proradio na loše. S druge strane, mogu da pomislim na nešto divno, mogu da pomislim na sve letnje akcije koje se događaju, mogu da pomislim na sve lepe stvari koje mi se događaju trenutno u životu, na sve divne ljude i situacije i životinje koje me okružuju i da jednostavno budem srećan. Tako da ja mislim da vam svaki trenutak u stvari daje opciju da izaberete da budete srećni i znate već onu priču o polu praznoj i polu punoj čaši, vi uvijek možete da gledate onaj polu puni deo i da kažete živ sam, zdrav sam, nalazim se na ovoj planeti, imam svoje ljude, imam svoju porodicu, imam svoje zdravlje, imam manje više sve što mi treba. U svakom slučaju uvijek imaš osjećaj da ti nešto fali, uvijek imaš osjećaj da može i da treba da ide bolje, ali moj predlog je da živiš u sadašnjem trenutku i da nađeš najbolji i najbrži način da ti taj sadašnji trenutak bude maksimalno prijatan i maksimalno smislen. A svi oni koji žive u prošlosti uvek žale za nečim ili preispituju neke stvari, reakcije, razmišljanja koje su imali ranije, ili oni koji žive u budućnosti uvek strepe od nečega, razmišljaju kako će se pokazati, kako će stvari da ispadnu za njih, kako će se snaći, da li će da nas puste da radimo do 8, da li će da nas puste da radimo normalno, da li će da nas puste da se krećemo normalno i tako dalje. Ono što mislim je da jedino što postoji je sadašnji trenutak i jedino sa čime raspolažemo je sadašnji trenutak i ukoliko nismo u sadašnjem trenutku srećni, u nekom budućem trenutku sigurno nećemo pamtiti kako smo bili srećni, a u isto vreme sadašnji trenutak opterećen budućnošću isto tako nije dobar, mada treba razmišljati o budućnosti, ne treba da očekati nespremno. Taka situacija, brate, šta da radim, nije nam mnogo drago, ali sve je cool. Neko novogodišnje raspoloženje, neka dobra priča, neki dobar osjećaj, meni se tako sviđa. Ne znam zašto, dobro se osjećam. Ljudi će se vjerojatno vratiti na teren sad brzo, tako da će to biti okej. Moram vam reći, dobro mi je neki osjećaj u glavi, u telu, ono, svodim ovu godinu koja nikome nije bila onako kako je očekivao, niko nije uspeo da odradi sve po planovima, ali mogu vam reći da 15. marta kad sam krenuo da se bavim stvarima onako kako sam mogu, kad je krenula ova korona, ja sam vratio iz Austrije i ono kao dobio 28 dana samoizolacije i nisam časio časa, odmah sam krenuo da se bavim pre svega YouTube-om i sada imam vas, skoro 15.000 ljudi koji prate, daju baš pozitivan feedback i daju mi nadu da negde takvom priču mogu da napravim pre svega neki širi uticaj, a onda i nešto što će mi prijati, čime ću se baviti sledećih godina. Takođe, za vreme ove korone u ovoj godini napravio sam još jedan džim na jednom divnom mestu, jednu divnu salu koja već ima stotinak ljudi koji vole tamo da dolaze i vole da treniraju. Kapiram da će to pucati sada čim se stvari unormale također, ako se unormale brzo. I ima još par projekata o kojima ćete sigurno dosta toga čuti u nastavku, samo jednostavno ne želim ni da razmišljam o tome dok nije prilika. U svakom slučaju je sve dobro, osjećaj je jako dobar, ovaj sada trenutak je srećan i mislim da će biti dosta srećnih trenutaka u nastavku. Hvala vam na ovom videu, ljudi, što ste ostali do kraja. Pozdravljam vas, vidimo se u nekom sledeći. Ćao!